Nova mehanizacija javnog preduzeća za izgradnju uređuje obale kraj puteva. U mesnoj zajednici Stubline mašine rade na sečenju rastinja kraj atarskih puteva. Nalazimo se sad u ataru sela Stublina, pored Slavinog jezera ovde. Trenutno prosecamo put koji je dosta zarastao. Ovde vidite i sami kolika je divlja deponija gde narod svrati i baca đubrivo. Ovde u njive nismo mogli da prođemo samo traktorima s kabinama, komba ide okolo, ko ima traktor bez kabine stavlja je šlem i prolazi u njive. Prvo ćemo orezati, zatim prokopati kanale i onda ove atarske puteve presuti, tako da naše sugrađani jednom za svakdje imaju mogućnost da do svojih njiva dođu lagano. Ovo ćemo raditi onako koliko bude potrebno, znači radit ćemo, prvo idemo ovaj prvi drugi rejon, posle toga idemo Dubravu, Dorčulu, tako da će celo Stubljanje biti obuhvaćeno i ovo je prvi put koliko ja pamtim dugo da se radi sistematski i da se radi planski i da će biti urađeno oko kako treba. Mašine će nastaviti sa radom na putu kod železničke stanice gde će biti pročišćen i kanal. Imamo sljedeći put koji će se raditi je, pored prodavnice pa se spušta dole, taj deo će se raditi i asfalt i u produžetku prosecamo put koji taj put izlazi i do stare pruge i možda bude i alternativa za neke slučaje da se prođe. Znači, još da kažem da taj asfalt spaja Valjevski put i put pored pruge koji levo izlazi na nadvožnjak, a desno može izađi u centar Stublina, može u Veliko polje, koriste ga, imaju štani Poljanove projice kad im je preko tu da prođu. Pored atarskih puteva često se stvaraju i divlje deponije. Danas krećemo u potpuno novu akciju na našoj teritoriji. Kao što ste bili svedoci, rešili smo mnoge situacije koje su vezane za divlje deponije u mnogim mesnim zajednicama. Nećemo se naravno zaustaviti dok ne završimo i poslednju. Takođe, veliki problem meštana Obrenovca jesu i obale koje su neuređene širom naših mesnih zajednica. Mi ćemo sad, s obzirom da smo kupili najnoviju mehanizaciju, da je ona u vlasništvu opštine Obrenovac, da ne zavisimo ni od koga, baš onako kako smo najavili prilikom kupovine tih mašina, raditi danonoćno. Znači, mašina se neće gasiti dok ne završimo sve obale u svim mesnim zajednicama. Pored svake mašine će hodati meštani koji su iz tog kraja, navoditi mašinu tačno za one lokacije za kojima njima treba, kako bi svojim poljoprivrednim mašinama ušli nesmetano u posede. Znamo da postoje staračka domaćinstva koja ovo nisu sposobno da urade, znamo da postoje u Obrenovcu jako dobri i savjesni domaćini koji će pratiti ovu našu aktivnost, a boga mi, oni koji ne budu hteli da učestvuju u ovome bit će kažnjavani, kao i ovi koji bacaju divlje deponije. Obrenovac ne može biti lep i uređen ukoliko u toj aktivnosti ne učestvujemo svi. Apsolutno svi zajedno. Ne mogu ni četiri mašine, ni 100 radnika da urade 411 kvadratnih kilometara. To apsolutno mora bude aktivnost svih i mi ćemo insistirati na tome kako bismo, s obzirom da jeste zimski kalendar, ali prolećne su okolnosti, mi možemo da iskoristimo ovo vreme za uslovno rečeno prolećno uređenje Obrenovca onako da bude cakum pakum kao što je svaka naša kuća uređena. U dogovoru sa Savetom mesne zajednice, javnim preduzećem za izgradnju i opštinom Obrenovac, pojedini atarski putevi u mesnoj zajednici Stubline biće nasuti kamenom.